Ima posebnu želju. I da spavam što više, inače ne spavam nikako. Čekaj, a čerkicu? A čerkicu, da, to nisam zaboravila, to svakako mi ostaje ta želja koja mi je onako bila ispunjena. Ovim je donekle demantovala ono o čemu se najviše pisalo tokom 2018. godine, a to je da se razvodi od supruga. Posljednjih dana aktuelna je izjava gde je navela da Dušan gleda samo sebe i da ne mari za nju. Pitali smo gde ti je suprug, šta on radi, a ti pomaže, a ja onako u trci u prci, ja naravno govorila sam da ne promišljamo kao uvek. I rekla sam, nema, on samo sebe gleda, mislim, šalno, sarkastično, ja sam inače sarkastična osoba, neki to ne razumeju, Jelena Karleuša nije sarkastična, već direktna i što na um, to na drum. Svojim izjavama gotovo uvek skreće pažnju kao i pojavom. Kažu ljudi da se za Jelenom Karleušom svi okreću kada prođe. Ja se okrećem za njom. Toliko je upadljiva i toliko je ima neki svoj stil izgrađen. Okreću li se za Tanjom Savić kada prođe ulicom? A okreće se, moram da priznam. Ja sam sad nešto napravila, neku pometnju na Instagramu, baš sam proverila malo čas komentare, 150 komentara na neku sliku koju sam ja mrtvo umorna posle nastupa okačila, ono baš spontano. Provokativna i seksi, Tanja je zapalila Instagram nekim objavama. Pokazala sam onako noge, malo više. Mreža sam zapravo istražila. Udeli, ja sam Dušanu, a da li je moguće da jedan običan selfie zašto se učite i spađu? Izgleda da je provokacija neizostavna za opstanak na estradnom nebu. Sad ne znam da li vole zaprimljeno voće, ali vole da vidim mene koje je malo nezovno sam. Sad sam se prvi put onako osmelila da ja kao pokažem malo mesa. I ona ključne komentari, da neće odustajati, majka, kako se ne tako zagreba. Pitali smo je da li je svesna da će se zbog toga mnogim koleginicama zameriti, jer ljubomora je neminovna pojava kada se neko ističe. Ja imam 33 godine. Vreme prolazi, mislim, neću to da radim sigurno sa 50 godina. Znači, u 2019. gledat ćemo golišavu Tanju Savić. Ako uste malo da se smanjim. Ne, ja kažem da imam savršeno telo kao neke moje koleginice, što da ne, ja bih verovatno malo više se i pokazivala, ali što mi ne ipak dvoje dece. Moramo priznati da je ovom odlukom Tanja pokazala svoju hrabru stranu, a kako onda komentariše potez Cece Ražnatović da u sred teške situacije na Kosovu ode i zapeva našim ljudima. Dobrotvorne svrhe. Hvala, svako čast. Svako čast. Mene su par puta zvali da nastupam na Kosovu, rekao sam, Boga mi kakva je situacija dole, ne usuđujem se. Zbog silnih obaveza ne stiže da se posveti suprugu koliko bi volela. Sa Dušanom sam stalno, ali prosto uvek sam vremena. Tako da nemamo baš vremena za ljubove. U Australiji živi već dugo. Pretpostavljamo da odlično govori engleski jezik. Mnogo razumijem. Baš ono, bukvalno sve razumijem, ali mislim opet da progovorim. Baš kad moram, onda ja nešto kao rusko nabadam, četvrdim onim akcentom. Ipak, ljubavna poruka upućena njenom suprugu je nežna. Da svetle putevi gde ljubav putuje. Ljubavi. Zajedno smo, ali kao da nismo zajedno. Njena pesma s razlogom nosi naziv Pogrešna adresa. Ekskluzivno za ekskluziv je otkrila i zašto. Pogrešna adresa za ljubav. A u jednom momentu moj menadžer je sedeo sa mnom i sad vidim da paparaci me jure. To je baš bilo kad sam se vratila iz Australije. I ja brže bolje, i ja kažem Šmrki, ja moram da odem u svoj stan. Inače, ako saznaju gde živim, bit će haos. Da. I ja uzmem svoj ključ i bežim. Ja uđem unutra, ne možeš da uđeš bez ključa. I ja uđem unutra, popnem se ja gore na svoj sprat, svoj, i guram ključ u bravu. I otvaraju se vrata i čovek se smeje.
čovjek se smeje sa bradom, neki mladić. Treći da se smeje, ha, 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 ha. Kažem, joj, izvini, ja sam pogrešila stan. U 2019. će više biti u Srbiji nego u Australiji i to zbog poslovnih obaveza. Zašto tako slaba sam na tebe?